Ne seri, da će se pronaći, obrni se, nemoj sad, alo! Tvoja glupa igrica, ovaj GTA 4. Inako se samo nerviram kad igram te glupe igrice. Lepo uzmem nešto, čitam, učim, znanje najbitnije. Nisam učio hemiju sve vreme dok je bila Google učionica, znači nisam pipnuo knjigu. Kad sam iskao knjige, ne znam da koristio ovu knjigu da su prešli na zbirku. Naravno, ne di Bože da me Čali ispita, tu bi mi te bio kraj, mala. Je li sve u redu, Lazare? Čuo sam neku buku. A sve u redu, tata. Evo ja se pripremam za kontrolni u ponedljak, imam iz hemije, pa sam našao sad učim, mala. Ti učiš? Ma nemoguće, šta to treba da znači? Šta će to da bude? Da neće možda sutra već da Vučić ukine vanredno stanje. Ja sam mislio da igraš igrice, da igraš, ne znam, GTA 4. Ajde bre Čali, kakve igrice bre, pa ja sam sad već odrastao čovek bre, kakve igrice bre. Sad samo knjiga, knjiga i rad. Ja treba nešto da ti ispitam, da ti pomognem, meni nije teško, slobodno. Ne, lepo tebe, evo, mogu ja sam da se prislišam ovde, imam pitanja, kraj lekcije, sve to mogu sam. Hvala još jednom što se ponudio. Ma ne bre, ja ću to za čas, nije mi teško čovječe, meni je bilo cilj da ti pomognem da dobiješ dobro. Ajde ovako. Sa kutoš očivam, pa nije baš da toliko ne znam hemiju. Znači da te prestišam. Evo, šta su to smeše? Šalim se, znam da znaš, šta me tako gledaš, sad si ti ozbiljna čovjek, nema više kod tebe da se ne prijavljaš na Google učionici. Pa znam ja da sam ozbiljna, ipak znam, to je suviše lako pitanje, ajde da staš to lako pitanje da mi postaviš, stvarno lako pitanje. Molim te težo od ovoga da si postavio. E, šta su homogene smeše? E, to da te sada da vidimo, ili je to i suviše lako? Aj bre tate, ne zamaravaj čovječe, pa znam ja da je to toliko, to je toliko lako čovječe, lakše od prvog pitanja, stvarno. Čovjek ti ne možeš uopšte da me prosječaš, ja mislim, samo gubiš ti vreme, bolje da ti uspe nešto da učiš kao što se me učio posljednje 3 sata. Ja sam sad odgovoran čovjek, kad me su urodile plodno, koliko si puta samo kazne meni. Šta je to bilo? A, Beethovena nisam isključio, ipak sam se ja sad promenio, ne slušam više G-Zeizeve i kao i su, sad slušam Beethovena. Lepo dok učim, molim da to slušam dok učim. Dakle, šta si rekao, ćeš da me preslišaš ili ne, možeš i da ideš ako nećeš. Da idem? Ma neka, ne mora, evo, pitaću te jedno pitanje, jedino ako baš hoćeš. Ma da, naravno, naravno. Ma ajde jedno, ajde jedno, ko ni jedno. Jer vidim da si ti sad postao odgovoran i pametan i verujem da sad si ovu hemiju potpuno naučio, ali evo, homogene smeše, rekli smo, šta su to homogene smeše? Homogene smeše? Pa homogene smeše, pa to su pederske smeše. Kakve pederske smeše? Aha, ne to, baš sam ludska, šalio sam se, nisam to uopšte mislio, tad sam da kažem homo sapiens smeše. Kao naš ono smeške su prvo nastale, to su homo, pa skraćeno homo smeše, to je smeške su prvo nastale, da, eto. Ne, pederske smeše, što si menja odgovor, to su pederske smeše. A ne, pa mislio sam, jer sam prvo rekao, jer sam prvo rekao, ne možeš da menjaš odgovor, prvo sam rekao, se priznaje. Šalim se bre, Lazare, nisi tačno odgovorio čoveče, kako je pederske smeše? Homogene smeše imaju u svakom delu isti sastav i svojstva. Jesi ti učio ovu hemiju ili ne? Jel si opet se vratio po starom? Jesi opet neozbiljan dečak? Hajde bre Čala, da ti stvarno misliš ja to nisam znao. Pa čoveče, 16. april je logično da se malo čovjek našali čoveče. Ako si ti našali, ja sam se našali. Znao sam da su to te smete, znao sam. Samo sam se malo šalio. A znači šalio si se? Pa da, malo. Nemoj više da mi ispitaš, molim te. E pa dobro, ako si se šalio, ja i dalje verujem da si ti odgovoran sad momak, da ti više nećeš da praviš nestašurke, da ćeš ti sad vredno da učiš i verujem da sad ti ovo sigurno ćeš da znaš. Heterogene smeše, šta su? Heterogene smeše? Heterogene smeš... Oh, samo trenutno. Može mi zove Lena, učimo zajedno. Hemi. Ma zvala ona brljiva Lena, kaže, i onom isto pita šta su heterogene smeše, znači ništa pomirim bogom te heterogene smeše ne znam, znači nisam jedini koji ne znam, da. A šta ipak ne znaš šta su heterogene smeše? Šta, ko je rekao da ne znam? A sad si rekao da Lena ne zna heterogene smeše, baš kao i ti su ne znaš. Ma ne, ona ne zna Čali, ja baš si šašam. E Čali, znaš šta, stavno ti zvala baba, kaže nešto trebaš za mrzivač, joj predržiš, idi, evo ja ću tamo da završim učenje, ajde. Baba me zvala? Nisam čuo da me baba zvala. Si siguran?
Tako nisi čuo Lena malo pre kad rekla kad nije znala šta su heterogone smeše. Ajdi, evo baba saći, idi tamo pomozi ženi tamo, ne mora da podigne. Moguće, evo čini mi se kao da sam sad i ja čuo da me zove. A ako si me slagao... Ti treba pomoć? Ne treba mi sine, hvala što ti kažeš. Rekla je baba da joj ne treba pomoć. Lazare, šta ovo treba da znači? Jel ti učiš hem ili učiš? Ja si opet se vratio sve po starom, ja sam mislio da si odrasao čovjek. Ma ćali, šalio sam se sve vreme, pite me bilo koje pitanje, pite mi večera ću da znam. Evo, celu knjigu pristaj pitanje, ajde. Ajde. A znači sve bi znao? E, ajde, baš da vidim. Šta daje natrium plus klor? Šta, natrium klorid, kao se? Tačno, dobro. To si znao, ali evo, kako nastaje veza između natriuma i hlora? Pa zavisi kakva veza, da li na dugo veze ili samo na kratko veze ili tako to imaš. Razne vrste veze. Ali? Pa ne, mislim, nisam na tajni daši. O, čekaj. Sad ću tko mi se na sebi. Možda me ne zove da pita za fiziku. Halo? E, bre. Kako bre GTA četvorka? Sve, ne znam o čemu pričam. Kako GTA četvorka bre? Lazare, ostavi telefon. Ma ne bre, mora da ti se učinilo to bre, ne nam pita sam za sebe za GTA 5. Kako GTA 5, nisam u životu igrao tu gdje su glupali. Ni 4 sam. Ma idi bre Lazare, koga ti lažeš? Tačno sam znao da se nisi popravio, nema tebi poprke. Ti si baš odrasao čovjek. Kažem si naravno. Dvostruka kazna zapravo, jer si opet lagao. Zapravo trostruka kazna jer si instalirao na ovaj laptop GTA 4, a taj laptop ne može ni GTA Cades da podrži.